Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite Hroniku Pirotskog okruga na dlanu za petak 28. april. U današnjoj emisiji gledat ćete. Poslednji primer mogućeg trovanja pasa u selu Blato opominje i upozorava. Završava se grejna sezona, gradska toplana pripravna do 3. maja. Iako će biti oslabljeni, pirotski beli najavljuju novu pobedu. Sve je moguće na proleće. Stižu popusti na kasko i poklon vaučeri. Dunav osiguranje. Nasilje je globalni društveni problem, a sve su učestaliji i slučajevi nasilja nad životinjama. Policija je juče uhapsila ženu iz Dimitrovgrada koja je ubila psa. Opominje i upozorava i poslednji primer mogućeg trovanja pasa koji se prema navodima dogodio u selu Blato. Milijanac Robert Van Dela je pirotski zet. Zbog supruge Mire zavolao je naš kraj i od 2019. godine ima kuću u selu Blato. Veliki je ljubitelj životinja i kako sam ističu u ovom periodu udomio je više od 20 pasa lutalica koje je nalazio na ulicama sela Blato. To nekome kao da smeta i kako ističu u subotu su mu u dvorištu otrovana dva psa. Kupim sve hrane, vakcinice, sterilizom, sve. Bez pomoći gradskih uprava nekih nevladinih organizacija? Nema ništa. Ja ne trebam ništa od ljudi. Ja hoću da živim moj život tu. Kako mi hoćemo, razume? Mi ne diramo nikog. Samo ljudi, ja smetam ljudi ovde i moji kerovi. Ovo je u Evropskoj uniji nezamislivo u Belgiji. Nema to. Nema to kod nas. Ovo nije prvi slučaj. Van Dela je prethodno zbog trovanja izgubio još 4 psa koje je udomio. Zbog toga je na kapi svog dvorišta istakao oglas da je trovanje životinja krivično delo. Bez obzira na to, Van Dela izgubio još 2 psa koji su u mukama uginuli u njegovom dvorištu. Treći pas koji nema vlasnika verovatno je takođe otrovan i završio kanalu pored puta u selu. Van Dela se obratio za pomoć prijateljima iz neformalnog udruženja za zaštitu životinja Johnny. Tražići dokaz da su psi otrovani, zvali su veterinare, ali se niko iz Pirota nije odazvao. Sredstvom kompanije Gerako, koja distribuira lekove i hranu i pomaže nam, stupili smo u kontakt sa Aleksandrom, veterinarom iz Dimitrovgrada. Obzirom da je bio vikend, ja znam sad da je i on direktor prihvatilišta Zilu Dimitrovgrad, čovjek je došao, pogledao pse, vizuelno i on, i po opisu i po svemu, i konstatovao da je nastala trovanjem. Pošto je to u kratkom vremenskom intervalu se dogodilo, preporučio je i malte ne zabranio nam da to diramo rukama, nemamo mi opremu, nemamo znači neke za zaštitu. Može da nastupi trovanje i kod nas i možemo da izazovemo neku veću tragediju. Van Dela i Sibinović su slučaj prijavili i policiji gde su dobili odgovor da im je neophodan dokaz da su psi uginuli zbog trovanja. Dejan Živić iz veterinarske klinike Pirot odgovara na pitanje ko može da izda takav nalaz. Znači i uklanjanje leševa zadužena je komunalna služba. Na poziv mi možemo samo da konstatujemo uginuće, znači nismo opremljeni za uklanjanje tih leševa, niti je to naša dužnost. Mi pre svega treba da lečimo te životinje. Obdukcija nije dovoljna da bi se utvrdio da je reč o trovanju, znači možda se sumnja, znači sigurna dijagnoza da je pas otrovan i kojim otrovom rade instituti i VMA. Pre par godina jedan vlasnik koji je sumnio da su njegovi psi otrovani tražio je da se radi obdukcija i ispitivanje na VMA. Tad je bilo negde, mislim, 100.000 da se utvrdi koji je otrov u pitanju i da li je pas otrovan. Nažalost, 3 uginule životinje od subote sve do juče nisu uklonjene i predstavljale su potencijalnu opasnost za širenje zaraze. Van Dela i Sibinović su o svemu obavestili i Republičku veterinarsku inspekciju.
Zvali smo i mi. Prema informacijama iz Pirotskog okruga, veterinarska inspekcija nema nadležnosti niti za zbrinjavanje leševa, niti na otkrivanje uzroka smrti uginulih životinja. O svemu su obavestili komunalnu inspekciju i reakcija bila brza. Mi smo konkretno u ovom slučaju dobili poziv od strane koleginice iz Republičke veterinarske inspekcije. Za uginuće domaćih životinja vlasnici su u obavezi da, ako se ne radi o nekoj zaraznoj bolesti, naravno, da obaveste zoohigijensku službu javnog preduzeća Komunalac, koja dolazi na lice mesta i preuzima telo uginule životinje. Znači, to je ta jednostavna procedura kada se radi o domaćim životinjima, a ukoliko se na teritoriji grada ili sela uoči da je izbačena neka životinja koja je uginula, onda se obaveštava komunalna inspekcija koja daje nalog zoohigijenskoj službi Komunalca i uklanja se telo uginule životinje sa javne površine. Mi smo recimo imali situaciju o kojoj vi pričate, jutros je naša ekipa bila do sela Blato i zoohigijenska služba je pokupila telo uginulog psa. Psi iz dvorišta Vandelove kuće nisu uklonjeni. Robert je u strahu da se ovaj slučaj ne ponovi, pa preostale pse koje je udomio čuvao u sobi. Ne odustaje od pravde i uz pomoć advokata tražit će pravdu na sudu. Podno je krivičnu prijavu protiv NN lica. Ali najgore kod mene je da svi zna ko je radi to i da neće nekada prisutiti ništa. Razume? Ovo su teška krivična dela, ukupno po tom obaveštenju ta tri krivična zakona povlače do 13 godina zatvora. Da je slučaj izuzetno komplikovan, najbolje govori činjenica da su zvan Deleja i neformalno udruženje Johnny, udruženje za zaštitu životinja Orka i mnoge druge organizacije. Druge strane ima meštana koji negoduju i ističu da je zbog njegovih pasa ugrožena bezbednost meštana sela. Istina je verovatno negde na sredini, ali jedno je sigurno. Niko nema prava da uzima pravdu u svoje ruke i muči ih, truje, ubija životinje, a u Srbiji je poslednjih nekoliko dana sve više takvih slučajeva. Nadležni organi će morati da reaguju kako bi se pronašlo pravo sistemsko rešenje za ovaj problem. Grejna sezona zvanično je završena 15. aprila, a na osnovu aktuelnih gradskih odluka javno preduzeće Gradska toplana i posle tog datuma, prateći vremenske prilike, grejalo je stambeni i poslovni prostor. Sa direktorom toplane u Pirotu Bratislavom Ćirićem razgovarala je Ana Filipović-Gokić. Koliko god su bile teške najave i koliko god je bila teška ova grejna sezona, ona je, kako kažu u toplani, kako smo iz meseca u mesec izveštavali, bila uspešna i bila bez smetnji. 15. aprila zvanično je završena grejna sezona, međutim, radijatori svih korisnika su i dalje topli. Detalje o tome do kada je pripravna toplana i kada, da kažemo, zaokružuje ovu grejnu sezonu, saznajemo od direktora toplane Bratislava Ćirića. Gospodine Ćiriću, da čujemo do kada ste pripravni i do kada možemo da očekujemo da radijatori svih onih koji koriste daljinski sistem budu topli. Pa kao što ste rekli, nama je zvanično, mislim na toplane, zvanično je grejna sezona završena 15. aprila, međutim, evo, zbog tog pada temperature, spoljnih temperatura, mi smo nastavili sa isporukom toplotne energije, nekada u režimu celodnevnom, nekada u režimu ujutru i uveče. I ono što naši krovni dokumenti koje donosi Skupština grada i uopšte svi dokumenti definišu da mi budemo u pripravnom, nekoj vrsti pripravnosti do 3. maja. Naravno, mi ćemo to da poštujemo, ali evo, spoljne temperature polako idu naviše i danas mislim da sa ovom isporukom toplotne energije od ranih jutarnjih časova da ćemo danas završiti grejnu sezonu. Naravno, naše postrojenje ostaju aktivna i pripravna i ukoliko dođe do pada temperature, mi ćemo ih pokrenuti i obezbediti tople stanove našim korisnicima. Za sada, kako stvari stoje i kako prognoza kaže, mi danas završavamo grejnu sezonu. I mislim da stvarno moramo svi oceniti ovu grejnu sezonu kao veoma uspešnom. Od svega toga što smo strahovali, ono što je bilo dobro, imali smo energenta dovoljno, ni jednog trenutka nismo imali niti najave da ćemo možda ostati bez energenta. A sve ostalo i rast cena, svi smo svedoci toga, čak smo i mi koji stvarno vodimo račun o tome i o našim korisnicima bili prinuđeni da dva puta
korigujemo cene na gore. Sada je koliko povećanja ako gledamo sezonu generalno? Ako gledamo sezonu, od početka sezone imali smo dva povećanja, jedan pred sam početak sezone od 12% i jedan od 1. januara ove godine za 5% i to je u odnosu na druge toplane stvarno minimum povećanja i eto, energent je više puta imao povećanje cena, evo očekujemo i struju ovih dana da ponajavamo iz medija i gasa, ali eto mi smo grejnu sezonu završili, tek nam prestoje analize koliko je koštala ova grejna sezona za naše korisnike, mislim da i pored tih poskupljenja, a zahvaljujući tehničkoj službi koja je stvarno uradila sve da imamo što manje gubitaka, podstanice smo korigovali onako kako treba i mislim da će finansijski i pored tih poskupljenja biti na nekom nivou od prošle godine. Hvala još jednom. Hvala i vama. U Pirotu će 9 osoba dobiti pomoć u opremi za plasteničku proizvodnju i to na osnovu sporazuma između grada Pirota i nemačke organizacije ASB. U sklopu projekta Stabilizacija i prevencija sukoba kroz promociju zapošljavanja i bolje socijalne usluge za ugrožene grupe na Zapadnom Balkanu, predviđeno je ekonomsko osnaživanje pojedinaca koji su aktivni u sektoru poljoprivrede. Javni poziv počinje 8. i traje do 15. maja. Obrasci za prijavu mogu da se preuzmu u kancelariji broj 15 u zgradi Gradske uprave Pirot od ponedeljka 8. maja. Ukupna vrednost donacije korisnicima u Pirotu je 22.500 evra, od čega grad Pirot učestvuje sa 4.300 evra. Projekat sprovodi Nemačka humanitarna organizacija ASB, a finansiraju Nemačko ministarstvo spoljnih poslova i lokalne samouprave u Srbiji. Sa korisnicima su potpisani ugovori o donaciji opreme za ostvarivanje dohodovnih aktivnosti na osnovu sporazuma između grada i ove organizacije. Cilj projekta je podrška socijalno ugroženim licima u Srbiji u ekonomskom osnaživanju, zapošljavanju, ostvarivanju dodatnog prihoda i povećanju zapošljivosti u oblasti poljoprivrede i zelene industrije kroz donaciju plastenika i odgovarajuće opreme. Korisnici će uz opremu dobiti i stručnu terensku obuku iz oblasti plasteničke proizvodnje. Osim Pirota, projektom su obuhvaćeni Leskovac, Vladičin Han, Knjaževac i Medveđa. Prvi Rotary Business Forum Open Rotary Balkan u Pirotu se održava do 30. aprila. Tema je budućnost regionalnog razvoja i prekogranične saradnje. Detaljnije o ovom forumu sutra u našem informativnom programu. Hronike javljaju nam se sa Divčibara, tamo su juče počele obuke za mlade, sve to kroz projekat koji udruženje Ternipe realizuje sa Udruženjem poslovnih žena Srbije. Iz udruženja Ternipe sa nama je putem Vibera Žikica Asković. Žikice, kakve su obuke i iz kojih oblasti koje se realizuju na Divčibarama? Upravo tako, Denise, kao što si napomenuo, mi se nalazimo na Divčibarima, odnosno na o obuci koja je organizovana za ofis masažu i bariste i ona je trodnevna. Ovo je drugi dan naše obuke. Juče i jutro smo imali obuku za tehnike ofis masaže, dok smo danas negde oko podneva i sutra ujutru ćemo imati priliku da učimo o tehnikama za bariste. Ternipe ovog puta zapravo ima ulogu da bude posrednik između Udruženja poslovnih žena Srbije i između srednjih škola iz Pirota, te su srednje škole iz Pirota zapravo delegirale svoje učenike kao polaznike ovih obuka. U pitanju su dve srednje škole, srednja ekonomska škola iz Pirota i srednja stručna škola iz Pirota. Kao što sam i na početku napomenuo, obuke su prvenstveno namenjene mladim ljudima, odnosno učenicima završnih godina, a uglavnom na tim obukama su u stvari učenici profila ugostiteljski tehničar, odnosno frizeri, manikir, pedikir i sve što ima veze sa negom i lepotom. Smatramo zapravo da su ove obuke za mlade, odnosno da mogu da posluže kao nagrada, ali i kao nadogradnja njihovom formalnom obrazovanju. Uz to ove obuke su izuzetno bitne za njihovu karijeru, odnosno njihovu budućnost.
Znači, osim polaznika iz Pirota, mi imamo polaznike i iz Bele Palanke, odnosno iz Babušnice, takođe imamo i predstavnike Romskog kulturnog centra iz Niša, imamo polaznike i iz Aleksinca, ali i polaznike iz Novog Sada, Smedreva i Vajske. Danas imamo više od 25 mladih ljudi koji su na ovoj obuci. Moram da napomenem da Udruženje građana Ternika je u stvari veoma ponosno što je učesnik zapravo na ovom projektu i što je u stvari dalo doprinos obrazovanju, odnosno razvoju mladih. Tamo su dakle i mladi iz pirotskih škola, sa nama su u narednim minutima neki od njih. Luka Marković je maturant ekonomske škole, a Sara Todorović je učenica smera frizer u srednjoj stručnoj školi. I Saro, evo možeš ti najpre da nam kažeš koliko tebi znači ova obuka. Ovo je zapravo obuka i neko dodatno znanje za tebe iz oblasti masaže. Znači mi dosta, učili smo razne tehnike masaže, glave, tela, tako da mislim da će to jako da mi pomogne u karijeri. Luka, ti si maturant smera ugostiteljski tehničar, koliko tebi znači ova obuka i da li planiraš da se time baviš u budućnosti? Pa da, želim da se bavim ovim poslom i želim da se obavim kao koktelmajstor. Učili smo naravno to nešto u školi, a ovde doučili na neki način i u Pirotu polako kreće da Pirot polako kreće da bude turistička destinacija i želim da postignem nešto tamo, da imam nešto svoje i da razvijem neki posao, da pokažem ljudima nešto novo što kod nas nema. Obuke se nastavljaju, a sve to dakle kroz projekat koji na teritoriji Srbije realizuje Udruženje poslovnih žena Srbije. Dragana Dobrosavljević je sagovornica iz ovog udruženja. Dragana, ovo je zapravo prvi put da ste uključili i mlade, odnosno srednjoškolce u realizaciju ovih besplatnih obuka. Zapravo, ovo nije prvi put da među učesnicima imamo mlade ljude koji su u srednjim školama ili su tih godina, ali jeste prvi put da smo ostvarili i formalno saradnju sa srednjim školama. To jeste velika novost i beskrajno smo zahvalni na poverenju direktorima, nastavnom osoblju, razrednim starešinama koji su nam ukazali poverenje i opravdali dva dana nastave ovoj deci. Smatramo da su prepoznali one dobre, korisne stvari koje će deca imati iz ovakve nastave. Ko su njihovi instruktori u toku ovih obuka? Imamo ovde sada dve obuke, to je Žikica sigurno spomenuo. Prva instruktorka je instruktorka masaže Tatjana Jevđović, članica Udruženja poslovnih žena Srbije. Ona ima svoj salon za masažu i čitav holistički centar u Beogradu i u ovoj oblasti je preko 30 godina. Predavač je na temu masaže u zemlji, u regionu, u inostranstvu. Zaista je neko od koga se može puno učiti. Pošto smo se izmestili u prirodu, negde gde i nema pravog časa, ne zvoni zvonce, ona je stalno dostupna i podstiče omladinu da je pitaju kad god, o čemu god oni hoće da je pitaju. Uvek kaže, ja sam ovde, slobodno priđite, pitajte, za sve odgovore sam tu. Takođe im nudi i mentoring, odnosno ostaje trajno za njih raspoloživa, za sva njihova pitanja, kad god neko od njih poželi da se bavi masažom, da ima neko konkretnije pitanje. Drugi predavač je predsednik Udruženja somelijera Srbije, između svih ostalih funkcija koje ima, to je Dejan Živkovski, koji je nam održao danas jedno odlično predavanje o istorijatu i klasifikaciji alkoholnih i bezalkoholnih napitaka. Veoma je interesantan sa puno duhovitih opaski. Kada su pića u pitanju, bez obzira alkoholna ili bezalkoholna, uvek je interesantno dodati neke zanimljive detalje.
Mislim da... Dragana, ovaj projekat je sada negde pred kraj, traje već nekoliko godina. Imate li već planove možda za nastavak saradnje sa Udruženjem Ternipe i neki novi projekat u Pirotu? Imamo, osluškujemo ono što su potrebe upravo ovih i srednjoškolaca i možda najbolju predstavu ima Udruženje građana Ternipe, koje sa više strana sakuplja ono što je ove teme koje su interesantne, a mi sa druge strane kao udruženje poslovnih žena imamo i svake oblasti žene koje mogu da daju kvalitetno obrazuju. Ono što nam je sada veoma drago i mislim da ćemo to ponoviti, to je ovo objedinjavanje i među neko generacijsko, ali i onih koji su iz pripadnici i romske i većinske zajednice, pa onda objedinjavanje mladih iz više krajeva. Mislim da je to neka inkluzija i neka sinergija. Vidim da su juče još bili onako zbunjeni, malo se svako družio sa nekim koga zna, a danas su već izmešani i to će biti i prijateljstva, oslonci jedno drugome. Ja se nadam da iz toga zaista će i škole imati korist što su se deca međusobno upoznala. Hvala vam na ovim informacijama, dakle nastavlja se saradnja. April, mesec podrške osobama sa autizmom, obeležava se i u Inkluzivnom centru u Pirotu u dnevnom boravku za mentalno nedovoljno razvijena lica. Već 5 godina se u ovo vreme realizuje likovna inkluzivna radionica, kreativni rad u kom su učestvovala i deca iz osnovnih škola Vuk Karadžić i Dušan Radović, nastavlja se i tokom leta. Na kreativan i zanimljiv način inkluzivnom radionicom je dnevni boravak za mentalno nedovoljno razvijena lica koji radi u Inkluzivnom centru u Molijerovoj ulici u Pirotu. Uz podršku prijatelja obeležio april mesec podrške osobama sa autizmom. Ovo udruženje punih 5 godina sa likovnim pedagogom Vladimirom Dončevim i galerijom organizuje radionice koje podstiču na akciju. Ovde u ovoj prijatnoj atmosferi u mesecu podrške osobama sa autizmom, aprilu. Ovo je završni deo naših aktivnosti koje smo sprovodili tokom aprila, sve sa jednim ciljem, pojačanoj vidljivosti osoba sa svim smetnjama u razvoju, socijalnoj interakciji i vršnjačkoj podršci. Radionica čije moto zajedno se zalažemo za svet različitosti kroz kreativan rad daje rezultate. Deca oslikavaju elemente od stiropora od kojih će biti formirana slova N i L. I oni sada uz pomoć boja akrilnih oslikavaju te elemente koji će biti grupisani i formirani u trodimenzionalna slova. Ovaj put u ovom delu radionice, pošto će se ova radionica odvijati i u drugom delu godine, najverovatnije u toku leta, sada ćemo raditi dva slova, N i L. A ideja je da udruženje dobije sva 4 slova, M, N, R i slovo L. U ovogodišnju radionicu aktivno su uključeni ove godine i đaci iz osnovnih škola Vuk Karadžić i Duško Radović. Svi učesnici radionice kažu da su uživali. Šta ste naučili tokom ovih dana na radionici? Naučili smo da ocrtavamo slova na list papir i bojali smo stiropor i pomoć šablona. Da li si uživao? Uživao sam. Uživao sam. Svi smo uživali. Autisti su prelepi, atmosfera je prelepa, ljudi su savršeni. Radimo jednu veoma interesantnu radionicu zajedno sa članovima organizacije MNRL. Meni se ovo sve dopada što ste uradili, boga mi, bili ste kreativni prethodnih dana. Pa da, bili smo baš kreativni i ovo mjesto je stvarno zaista prelepo i divno i lepo se zabavljamo vamo. Ja sam uživala, sam naučila sam koliko smo god svi različiti, svi smo specifični. I posebni, svako na svoj način. Svako je poseban na svoj način. Ovakav vid rada sa decom sa razvojnim smetnjima ima i terapijsko dejstvo jer vežbaju finu motoriku nenametljivo. Stankovićeva kaže da usluge dnevnog boravka u Pirotu u ovom trenutku koristi 24 dece i mladih sa smetnjama u razvoju.
Jako je značajno svakom detetu, ja mislim da jedni drugima pružamo ovu toplu energiju kroz ove boje, videli ste kakve su to umetnička dela, koja je to inspiracija. Kad smo počinjali ovu radionicu, kada smo sa Vladom planirali, nismo mogli ni da zamislimo koliko će u stvari boja biti izraz komunikacije između ove dece. Deca su jako vaspitana, odgovorna, radna. Ono što sam primetio jeste da oni jako lepo sarađuju, da se dogovaraju, da razmenjuju ideje. Neki globalni podaci pokazuju da u svetu 0,6% populacije živi sa nekim od poremećaja iz spektra autizma. Praksa pokazuje da se ciljanom ranom intervencijom značajno može poboljšati životni ishod osoba sa autizmom. Brojni su primjeri osoba sa autizmom koje se školuju i osposobljavaju za razna zanimanja, ali da bi to postalo pravilo, potrebna je mnogo veća podrška društva. Fanto, Ludori je jednog neobičnog psa. Naziv je nove knjige za decu, autorke Natali Stanković. Ovo je novo izdanje Pipresa. Od rukopisa do knjige put je dug, ali taj put vredi preći koliko god bio težak, kaže Natali Stanković, učiteljica po obrazovanju i dečiji pisac. Nedavno iz štampe u izdanju Pipresa izašao roman za decu Fanto, Ludori je jednog neobičnog psa koji Stankovićeva potpisuje. Kaže da je vredelo čekati da ovo lepo izdanje koje je plod timskog rada ugleda svetlost dana. Ono što ovo izdanje čini posebno jeste da je prosto roman koji je ilustrovan. Znači, Vladimir Mančić je tom Fantu dao takav karakter da zaista kroz ilustracije čak i ono najmanje dete koje možda ima 3-4 godine može da vidi šta se u stvari dešavalo u knjizi. Sonja Žikić je urednik ovog izdanja i sa Sonjom sam jako puno razgovarala o psima, pre svega ona čuva psa i mnogo toga sam od nje saznala što se tiče života jednog kućnog ljubimca i kako on treba da živi u jednoj porodici. Tu mi je mnogo pomogla u tom razgovoru. Inače, Pipres je izdavač, za urednika je Dragana Pejić-Ranđelović. Kompletna ekipa je radila, zaista mnogo ljudi, znači oni koji su sve to sklapali, štampali, zaista beskrajno im hvala, jer ovo ne bi izgledalo ovako, da je samo tekst, naravno. To je timski rad i stvarno su odradili jako dobro taj posao. Finalna verzija Fanta nastala je u vreme epidemije koronavirusa, koja nas je zatvorila u kući i stanove, ali nam je dala priliku da svoje voljene bolje upoznamo, kaže Stankovićeva. Spoznali smo da je porodica osnova svega i da mi kada dođe tako neko vreme, prosto imamo samo ono najbliže okruženje gdje nam je potrebna i ljubav i podrška, gdje mi 24 sata smo sa nekim ljudima, prosto ih nekako upoznajemo, prihvatamo njihove mane, njihove vrline i nekako mislim da je to osnova i ove knjige i ovog, ako mogu da kažem, romana za decu, gdje u stvari sam Fanto spoznaje koliko je značajno biti ono što jesi, potpuno autentičan, otvoren, onakav kakav si i da te ljudi prihvate. Mislim da je to najveća ljubav i najveća sreća u životu generalno. Reakcije čitalaca polako pristižu, posebno dece sa kojom radi i koju poznaje. Ističe da je posebno za njih važno da u vreme novih tehnologija čitaju. Deca koja čitaju kasnije razmišljaju. Umeju da misle, to je ono što je bitno. Tehnologija nudi svoje prednosti, međutim nudi otuđenje. Ovde sa knjigom mislim da se deca povezuju sa junacima i negde na podsvesnom nivou i vrlo kroz igru, kroz jedan nametljiv način uče u stvari da spoznaju neko drugo ljudsko biće i prepoznaju psihološke karaktere i profile ljudi sa kojima se kasnije sreću. Mislim da mnogo bolje procenjuju i situacije i ljude zato što u stvari uče ko je čovek i kakav čovek može da bude. Romanu za decu Fanto Ludori jednog neobičnog psa koje je u prodaji predstoji pirotska promocija, čim se za to steknu uslovi, jer Fanto to i zaslužuje. Iz predškolske ustanove Čikajova Zmaj obaveštavaju roditelje i staratelje dece koji su podneli zahtev za upis na celodnevni boravak da je neophodno da lično dostave potvrdu, odnosno uverenje o zaradi ili ostvarenim prihodima za poslednja 3 meseca prethodne godine. Ova dokumenta dostavljaju se upravi predškolske ustanove Čikajova Zmaj najkasnije do 5. maja. Bez potpune dokumentacije prijave neće biti razmatrane, navode iz ove ustanove. Potvrda o zaradi nije potrebna za upis dece u skraćeni i poludnevni oblik boravka. Tehnička škola u Pirotu sutra je domaćin 27. regionalnog takmičenja iz osnova elektrotehnike, elektronike i energetske elektronike.
Takmičenje počinje u 10 sati. U 10 sati sutra u Krupcu počinje ovogodišnja Jagnjijada. Ova manifestacija održava se u školskom dvorištu u ovom selu. Sport. U 24. kolu Srpske lige Istok Radnički u nedelju dočekuje ekipu Dunava iz Prahova. Posle pozitivnog rezultata u derbiju protiv Dubočice iz Leskovca, fudbaleri Radničkog u nedelju dočekuju na papiru nešto slabijeg rivala ekipu Dunava iz Prahova. Atmosfera u ekipi pred ovaj meč je sjajna. Tako da kad imate rezultat ne može da bude sigurno loša atmosfera, pogotovo što imamo jako kvalitetne momke na stranu njihovi igrački kvaliteti nego i ljudski. Jedna dobra grupa momaka koja zna šta hoće, koja je posvećena poslu kojim se bavi i onda iz te neke atmosfere koju kreira ne samo oni i ti rezultati, nego kažem, mi smo možda i zaboravili i zapostavili neke stvari koje se tiču i same organizacije ovog kluba i tako dalje. Znači, ja moram da se pre svega zahvalim i upravi kluba koja je bila sad i na ovoj utakmici pružila podršku maksimalnu, dala neke varene premije za ovaj bod, na čelu i sa gradonačelnikom koji isprati ovu utakmicu, znači bio je tu da nam pruži podršku i on, znači kad ti momci vide da imaju celokupnu podršku i grada i uprave kluba i za sebe i njima je sigurno onda lakše da znaju da nisu sami. Dunav je uspuno formiran, to pokazuje serija dobrih rezultata. Dolazi nam ekipa koja u zadnje vreme igra jako, jako dobro. Osvojili su veliki broj bodova u odnosu na prvi deo, pojačali se, imaju dosta nekih iskusnih igrača, jako dobre te bočne igrače, tako da kažem jedna zahtevna, teška utakmica za nas, pogotovo što smo u nekoj toj kadrovskoj situaciji koja nije sjajna, ali mi nemamo mnogo izbora, doveli smo sebe u situaciju da mi odlučujemo o svemu, znači i to je dobra stvar uvek kad ti odlučuješ, kad ne zavisiš od nekog drugog. Meč zbog parnih kartona i povreda propuštaju sigurno Dojkić, Stojanov, Adžibaba, Kostić Milutinović i Božidar Mančić. U tim se posle izdržane kazne vraća Filip Đurović. Naravno, kao što ste rekli, teže je sa tribina jer ne možete da pomognete ljudima sa kojima ste svaki dan tu i s kojima se borite za neki završni cilj na toj, da kažem, najbitnoj utakmici. Ja nisam bio sa njima da im pomognem u cilju. Što se tiče ekipe Prahova, jako je teško igrati posle derbija utakmice jer smo svi nekako emotivno istrošeni, ali imamo do kraja još 7 finala, što bi se reklo, tako da idemo utakmicu po utakmicu i na svaku utakmicu idemo na pobedu i nadam se da ćemo doći do krajnjeg cilja. I golman Veljko Marković ističe da je posle derbija teško pronaći dodatne motive, ali je veliki optimista pred meč protiv Dunava. Kao što je rekao Filip, posle derbija uvek je teško igrati drugu utakmicu i ja se nadam da ću da uspem da ih dodatno motivišem, da im dam vetar u leđa svojim odbranama i nadam se da će to biti sve kako treba. Mislim da ako svi igramo kao tim i svi se borimo svi za jednog, jedan za sve, mislim da je tu rezultat uglavnom pozitivan. Ne bojite se što niste kompletni, nadamo se da ćemo praznike provesti u sjajnoj atmosferi posle pobede. Pa tako i ja se nadam se da će drugi igrači uspeti da popune ta mesta i da pobedimo u nedelju. Utakmica Radnički Pirot Dunav Prahovo igra se u nedelju od 16:30 na gradskom stadionu u Pirotu uz direktan prenos na našoj televiziji. A u 23. kolu zone Istok oba pirotska predstavnika igraju na domaćem terenu. Fudbalski klub Tanasko Rajić sutra u 16:30 dočekuje ekipu Radničkog iz Lubnice. Jedinstvo u nedelju u 11 sati u derbiju kola igra u Pirotu sa ekipom Bor 1919. Ženski rukometni klub Pirot u poslednjem 18. kolu prve lige Istok sutra dočekuje ekipu iz Vlasotinca. Susret se igra u hali Kej, počinje u 16 sati. Sutra se u Leskovcu održava turnir mini rukometa Južna pruga 2023.
Učestvovaće i 18 devojčica iz Pirotskog kluba uzrasta 2011. godište i mlađe. Ekipu vodi rukometašica Simona Tančić. Uoči vikenda koji prethodi prazničnim danima iz policije apeluju na poštovanje saobraćajnih pravila i najavljuju pojačane kontrole saobraćaja na putevima u Srbiji. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da voze propisno i pažljivo. Brzina vam neće uštedeti vreme, već će vam ostaviti manje vremena da reagujete u slučaju saobraćajne nezgode. Vožnja pod uticajem alkohola će mnogostruko povećati rizik da vi ili neko drugi strada. Praznika će biti puno, život je samo jedan. Molim vas da svojim odgovornim ponašanjem pomognete u očuvanju bezbednosti. U vreme prvomajskih praznika mnogi putuju iz zemlje, a mnogo i onih koji dolaze u Srbiju da provedu prvomajske praznike. Uoči praznika iz uprave granične policije poručuju. O stanju trenutnom na graničnim prelazima građani se mogu informisati na internet stranici Ministarstva unutrašnjih poslova, kao i na stranici Automoto Saveza Srbije. Kako bi se izbegli dugotrajna čekanja i gužve na samim graničnim prelazima, apelujemo na građane da koriste i alternativne granične prelaze. Podsećamo takođe da je potrebno proveriti pre samog putovanja i validnost putnih isprava, kao i samih vozačkih i saobraćajnih dozvola i registracionih nalepnica na vozilima za putnike koji putuju svojim vozilima. I servisne informacije u narednih nekoliko minuta. U vreme prvomajskih praznika 1. i 2. maja COVID ambulanta radiće od 7 do 17 sati, ambulanta Pazar od 8 do 18 sati. Ambulanta K radiće od 8 do 18 sati, a za preuzimanje naloga služba za kućnu negu i lečenja radiće od 7 do 7.30. Služba hitne medicinske pomoći radi 24 sata, navode iz Doma zdravlja. A tokom prvomajskih praznika apoteke u ponedeljak 1. maja Carlos Kacel radiće od 7 do 20 sati, Pazar od 8 do 15 i Babušnica od 8 do 15 sati. 2. maja apoteka Carlos Kacel radiće od 7 do 20 sati, apoteka Pazar od 8 do 15 i apoteka Lipa od 8 do 15 sati, navode iz apotekarske ustanove Pirot. Toliko u ovoj predprazničnoj hronici okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Ja vam želim ugodan vikend i predstojeće praznike.